Evo je jedna malecka, dođi ribice, bravo, počela je znači, evo jedna pajka lepa za ovu rečicu, pecam polako, polako mala, pecam po vodostaju malom, bit će valjda još ulova, evo, stamo. Evo je jedna lep, spade dobro, neka je, super, radi riba, jedna je. Evo je jedna otočarica. Evo je. Sad će to ovako malecka. Evo. Stamo. Evo je. Još jedna otočarica. Evo je jedna dobra na silikonskog crva. Evo je, kupa se, bravo, dobra, evo pogledajte, dobra pajka, evo. Evo, dobra. Evo, završio sam današnje pecanje. Pecao sam potočnu pastrnku na mepsa i na silikonskog crva. Jednu veliku sam uhvatio na silikonskog crva i tri sam uhvatio na mepsa jedinicu. Žute boje. Pecao sam po malom vodostaju, tako da nije baš bilo idealno. Nema mesta za zabacivanje, ali tamo gde je bilo lepih mesta, tu se pastrnka i javljala. Ova reka je napadnuta, vidim da je mnogo tragova od raznoraznih čizmi i malte ne da je istrebljena, iako je nekad bila puna ribe. Malo je i povodan pre godinu dana uništio lepa mesta, tako da je baš za pecanje nezgodno, ali šta je tu je, nadamo se da će ovu reku neko poribiti i da će jednog dana neko stati lovokradicama na rep, tako da drugari, toliko od mene, bistro, pa se vidimo za 7 dana.